Zdravo, bik. Vidimo šta se dešava sa bikom u trećoj nedelji jula. Pa, odustali smo. Kao da želimo susret sa nekom osobom iz prošlosti ili želimo da sretnimo sa nekom dragom, bliskom osobom, osobama s kojima smo možda išli u školu. A, imat ćemo sukob zbog te svoje želje. I neće nam se ispuniti to što smo planirali, a planirali smo taj neki susret. Oni koji su slobodni su počeli odnedavno da otvorenije prilaze svetu. Postoji neko ko se nama dopada ili neka ljubavna ponuda ovde, ali u isto vreme morat ćemo da neku bitku izvojujemo. Mi se nadamo da će sve proteći glatko, međutim, kada je... Ako u pitanju treća osoba, a mi smo već u vezi, onda bi trebalo biti vrlo oprezan, jer nešto ovde može da se otkrije. Možda je zato i taj sukob, možda taj sukob nije sa drugima, nego je sa samim sobom, should I stay or should I go? Hajde da vidimo. Možda imamo kontakt sa škorpijom, sa devicom, sa drugim bikom, ne znam. Da, potrebno je da nekako umirimo postojeću situaciju, ali kao da ne znamo koji put da izaberemo. Znači, stišat će se ovde te neke burne emocije, ali mi ne znamo kojim putem. Možda nas nešto u porodici razočarava. U domu, u porodici, neki pogrešni potezi, ljudi. Nemamo nešto ovde malo zastalo. Kašnjenje neko možda. Da vidimo. O kakvom se to sukobu mišljenja radi? Pa o tome što bi jedan da zadrži, deo nas bi da zadrži postojeće stanje, drugi bi da ga pusti. Evo, dva puta imamo sedmicu štapova naopako. Pitamo se ako pustimo ovo, hoće li nam biti dosadno? Znači, neki samo iz dosade možda ostaju sa nekim ko nije, samo zbog straha samoće, sa nekim sa kime ne vibriraju na pravi način, ako postoji izazov da se ponovo sretnemo ili da sretnemo nekoga ko nam stvarno odgovara. Znači, oni koji imaju već završenu situaciju s nekim i znaju da je to završeno, stvarno bi trebalo i mentalno da stave tačku na to. I da krenu ovo novo što se nudi. Ali ovoj nedelji se to neće ostvariti. Nećemo, recimo, napraviti nikakav move, nećemo napraviti ništa bitno. Prepreke neke postoje, otkazan je neki put, mi više ni ne znamo šta ćemo, jednostavno dižemo ruke i kažemo pa nek bude kako bude. Znači, mi se ovde više i ne borimo dobro. Nije dobro ovdje.
ništa strašno. Znači, to što nam je na umu, da se sretnemo s nekim, da s nekim porazgovaramo, da ne znam, da hoćemo neku divnu knjigu koja nas je nekad punila, nije važno šta, neće nas ostvariti ove nedelje. Moramo da sačekamo. Ili da ponovo se pregrupišemo i krenemo u to. Evo, stvarno, ponuda ta možda nije baš najiskrenije ako je tuđa, to je taj sukob koji mi prevazilazimo kao mi, ja i bih i ne bih. Šta još imamo ovde? Pa na kraju ćemo mi da odlučimo da to zapravo nije nešto što bi nas stvarno mnogo pokrenulo. Te ta želja, hoću li ići, neću, sada imamo stagnaciju. Nemamo pokret. Šta je savjet za Vika sada? Da ćemo zbog toga da budemo ljuti, ali bi trebalo da ostaneš u svojoj nežnoj energiji, negujućoj, da se prema sebi i ovoj situaciji ponašaš kao što se majka ponaša prema nekom nevaljalom detetu. Zašto? Zato što će biti nova prilika da se ovo sredi. Znači, sada nije trenutak za to. A zašto je trenutak? Trenutak je da oslušnemo svoje šesto čulo, da malo više o tome čitamo, da malo više o tome slušamo i da se interesujemo za tu temu, jer je sada vrlo pogodan trenutak da se naši psihički darovi razvijaju.